Međutim, kažu mnogi ljudi takođe da masaža može biti jedan od načina da se revitalizujemo, da nađemo odgovore na neka svoja pitanja, da se vratimo ka sebi, kako, na koji način, gde verujemo u određene predrasude, u određena mišljenja koja zapravo nisu naša, i o tome ćemo pričati, ali i o tome kako se odnosimo prema najmlađima. Postoji li nešto što se zove masaža za bebe? Da li je to oduvek postojalo, samo smo pomalo zaboravili? To su odgovori koje tražimo u narednom razgovoru. Peđa Filipović je sa mnom u studiju Emisije za Beograd. Dobrodošli. Ja bolje vas našao. Je li masaža za bebe oduvek zapravo postojala? Pa jeste, naravno. I oduvek je bilo da roditelji koji su se onako bavili svojim detetom su deti masirali i tepali mu i ljubili ga i dovoljno vremena posvećivali i zajedno i mama, tata učestvovali. Oni koji nisu imali osjećaj, nisu imali vremena, prosto su malo pretrčavali preko toga, ali ja ne znam, mislim baš toliko da se svuda dešavalo dobro, roditelja nemaju vremena za svoje dete. Međutim, sad je to tako lepo skockano i napravljena je ta jedna priča masaža bebe, kao što je na kraju masaža ušla onako u sve pore prosto, jel? Ali ja nekako uvek tražim tu pozitivnu stranu i tu lepu stranu da, ok, ajde sad, postojalo je i to moramo da prihvatimo da je tako i da je sasvim do života, jer kažu, masaža je nastala onog trenutka kad je mama stavila ručicu na stomačić svoje bebe od davnih dana, od pamti veka. Ali ajde sad onda lepo da upakujemo to pa da u celoj toj ponudi svemu što se dešava, bar recimo znamo da malo uputimo ljude zašto se odluče, na koji način, kako da masiraju svoje dete, ako nisu nikad, koji je to pritisak koji koriste, koliko da traje masažica. I onda je to lepo, stvari. To je baš onako što kažu misionarska jedna priča, da se s tim tradicionalnim upakuje to i novo nešto što je vezano za iskustva ljudi. U kom procentu su ljudi zainteresovani, u kom procentu su s druge strane puni predrasuda? Kada u pitanju su deca. Da, ima tu dosta onako elemenata. Ima ljudi koji su dosta zainteresovani i svakako da su vrlo, vrlo, vrlo vezani u stvari za to odrastanje deteta. I mislim da negde masaža čak ima mnogo značajnije mesto kasnije kada dete prohode i kada krene u vrtić, u školu, da ne govorimo o školi, kad krene sa torbama, sa rančevima i sa tim opasnostima da ne dođe do skolioza, kifoza i ostalog. I onda je uz korektivnu gimnastiku svakako i masaža jako važna. Ja bar imam dosta studenta koji dolaze upravo zbog svoje dece ili igraju folklore, bave se sportom ili prosto žele preventivno sa njima da rade, onda uče masažu da im pomognu. Ali kad su bebe u pitanju, nekako, to je u stvari prvo, to ide onako intuitivno i to ide najlepše na svetu, mislim, ta jedna divna komunikacija između roditelja i deteta, a onda su tu i patronažne sestre, i halo beba sestre, i prosto bića koja nekako, posebno mamama čije je to prvo dete i kad su mlade mame i koje nemaju iskustva i nemaju nekako tog trenutka podršku nekog starijeg, jako značajna u stvari iskustva i smernice upravo moji koleginica i žena koja se bave time, i onda one prosto tako masažu donose kao jedan lep dao priča uz kupanje i kao ritual. Mislim, sad rađena su zaista brojne istraživanja i potvrđeno je da deca koja su masirana kad su bebe drugačije odrastaju, drugačije imaju komunikaciju s roditeljem, sigurnija su u sebe, manje imaju kompleksu u periodu puberteta, uz tu ljubav koju dobijaju, prosto spremni su da je pruže kada dođe u trenutku kada je razmenjuju. Što se zapravo desi? Naučeni su od malena, negdje im je upisan dodir, jel? Jest. I nežnost. Prvo, dodir je ono najstariji način komunikacije, jako važan način komunikacije. Međutim, sa druge strane, pored dodira i pored telepote, masaže, roditelj u stvari govori sa svojim detetom i sva čula aktivira i sva čula nekako balansira. I ono što je jako važno u toj razvojnoj psihologiji, u stvari kada mama ili tata masiraju svoje dete, zato tu postoje ti detalji koje ajde da usmeravamo, da masiramo dete pa onda pričamo. Znači, odnos prema telu, ruka je na kolenu pa na stopalu, pa gde je najlepše stopalo malo, stopalce malo, jel, gde je šaka, gde je prstić, gde je palac, pri čemu u stvari taj vizuelni deo, taktilni deo, slušni deo, jel, sve se to nekako spaja, još ako roditelj zapeva malo pa uz poljubaca puno sve to ide. I onda, s obzirom na to da, ne znam, mi smo se na defektologiji sretali sa logopedskim problemima, bar dok sam ja studirao, i kod profesora Bojanina smo imali predavanje za razvojnu psihologiju i nekako su nam uvek govorili da je strašno važno od tog prvog dana kad krenemo da komuniciramo sa detetom, da i kada mu tepamo i kada pevušimo, sve što izgovaramo bude jasno, čujno, da svako slovo bude čujno, da dete ne bi završilo kod logopeda, da bi znalo da kaže i r, i dž, i š, i z, i lj, i l. Dakle, ono bebanje baš i nije dobro. Ne, nikako. Pa mislim, ono je slatko, onako, verovatno je nama slatko koji se tako bebamo i uživamo u tome iz najbolje namere, ali je to u stvari baš onako jedan loš put. Dete je ono,
snima. Sve je snima i onda poslije samo reprodukuje. Što svesno, što nesvesno. I onda zamislite koliko mu tek treba vremena da se sad prebaci na š, dž, š, što su malo onako jači. Prosto, jel da, suglasnici u našem jeziku, ima ih dosta u rečima. Vi također održavate radionice, dakle, na različite načine edukujete ljude koji su se ostvarili u ulozi roditelja, gde uskoro mogu da vas čuju, vide, kako da vas potraže? Pa evo ovako, ja sam sad trenutno angažovana u Institutu za javno zdravlje Beograda i to su upravo radionice, edukacija za roditelje, baš onako put do zdravlja deteta i to je namenjeno patoženim stresama i halobebama. Međutim, moja školica masaža već živi gotovo 30 godina i ona je u Đuri Sali, u Nemanjoj 28. U januaru će biti nova grupa i ona je onako otvorena i za kolege prosto koji žele da nadograde svoje znanja, kojima treba onako neki putokaz. Ima ljudi koji su, moje mlade kolege terapeute ili ljudi već koji rade iz raznih institucija, a dolazi dosta ljudi koji nema veze sa godinama. Dolaze i ljudi u nekim lepšim godinama koji žele da, ne znam, svoju porodicu obogate masažom, nemaju novca da odlaze redovno masaže, pa onda oni hoće ili svojim supružnicima da pomognu koji su bolesni ili svojim roditeljima. Mnogo je to lepe priče, ja sam uvek onako. Ali ja sam generalno danas nešto lirski raspoložen posle ove priče. Zbog muzike i zbog prethodne priče, pa sam baš onako nešto tanan sav današnjeg popodneva. Da. Šta kažu vaše iskustva, u kojoj meri su ljudi naučili da je masaža dobra, da ne boli, kako da kažem, da ništa neće loše da se desi, jer imamo i taj deo priče. Dakle, dalje jedan deo populacije nekako ima određeni, ne mogu kažem otklon, ali nešto tu baš i nije sve kako valja. Pa nije sve. Mislim da je to pitanje iskustva koje su ljudi imali. Nekada su zaista pre 30 godina masaže bile takve da su ljudi odlazili, da su onako bili sa grubim pokretima, kako bi smo mi to rekli u narodu, biveni. Vi dan danas imate dame koje dođu na masažu celulite koje kažu nemoj tu, ti mora da me poplaviš, da me pomodriš, dok to nema modrice, to neće da prođe, jer one traže malte ne da to bude jak pritisak, imaju ideju da je majke mi da se to na taj način nekako otlanja. Međutim, sa druge strane, mislim da sa tim, ajde da kažem, i razvojem svesti nekako, ili možda oslobađanjem malo, skidanjem tih nekih predrasuda. Nažalost, mislim, svedoci smo svega toga kada realno razgovaramo da masaža se danas u različitim konotacijama spominje, jel tako? Ima i toga, kao takve, da, ima i različitih negativnih. Apsolutno, mene uvek nekako to negde postavi situaciju oko nekog koji jeste zaista dugo masažica, život posvetio njoj i velikom broju divnih ljudi. Uvek postavim pitanje, halo, ajde sad stani, tvoja ćerka može da bude u tom poslu, žena, tvoja sestra, tvoja majka, ajde malo da postavimo stvari na svoje mjesto i da poštujemo te ljude koji rade. Naravno da sad postoji strašno mnogo masaža, postoje ljudi koji prosto daju ono što znaju da daju ili što žele da daju ili što misle da treba da daju. Ali svako ima svoj put i sa druge strane mislim da ljudi onda dobro mogu da procene i da odrede šta njima prija. Nekom prija to malo intenzivnije, nekom prija malo nežnije, nekom prija neka osoba koja je tananije, koja je sutilnije, nekom prija neko koja je sad ćemo da uradimo, ajmo da radimo. Da se izlomimo. Jeste. I s druge strane to uvek je poznato da poverenje mora da postoji između osobe koja radi i osobe koja dolazi i koja uživa masaža. Sad ona jeste nekad malo i pomodarstvo, ona jeste i deo savremenog života, ali znači prosto jedan konglomerat svega što je lepo stvari. Pa to je divno da je tako. I ko ima prilike da sebi to priušti, zašto da ne? Apsolutno. Kada govorimo o pomodarstvu, jel? E sada, ljudi danas žive vrlo stresno, brzo, dosta se govori o pojmu sreće, o raspoloženju. Na koji način i na koje naše tačke zapravo masaža utiče? Dakle, kažemo ta relaks masaža, jel kako bi mi prijala masaža. Šta se zapravo dešava i na koji način se raspoloženje poboljšava i pogled na svet? Pa jeste. Prvo imamo tu jednu divnu priču, onaj dodir koju sam malo pre spomenuli i komunikacija sa silnim receptorima, antenicama na koži koje su povezane sa nervnim sistemom. Međutim, sa druge strane, ja mislim da je u stvari masaža onaj put do svoje harmonizacije i središta sebe i balansa sebe. Jer vi kad krenete u masažu, vi prvo krećete sa disanjem. Svi smo se odvikli od toga da pravilno i duboko dišemo. Svi kratko, brzo. Jeste, pa tim krenemo duboko da dišemo, već drugačije pozicioniramo naše telo. Automatski čim naši zglobovi koji su stalno u stresu, mišići koji su stalno napeti, krvni sudovi koji su u spazmu, limfni putevi koji su u spazmu, čim procirkulišu i čim se prosto pokrene ceo taj princip i put ka balansiranju je izvestan. Međutim, s druge strane, mi sad imamo istočnjačke priče, jer pokrećemo 14 meridijana i protok energije kroz meridijane, pa imamo onaj deo energetskih centara, takozvanih čakri. Pa sad zamislite, kad otvorite nekom grudni deo i emocije, to puca na sve strane. Kad nekom otvorite plexus solaris i centar volje, naravno s određenim tehnikama i sa pristupom
koji je svojstven nama, našim jezikom, dajete ljudima sugestije na koji način da razmišljaju, koju afirmaciju da imaju, kad nekom rasteretite glavu, skalp, kad mu date putokaz u stvari, jer terapeut je putokaz, on je taj koji samo popali svetla i unutrašnji prostor se osvetli i sad vi sami svoj unutrašnji prostor sređujete. Mi to radimo rukama, jogini to rade na drugi način, lekovi rade na svoj način, homeopate na svoj način i sad masaža je jedna od tih daista divnih bisera u toj ogrlici preventive i relaksacije. I na kraju krajeva, često se dešava u stvari da mnogo više taj kontakt sa terapeutom i kad nekog prepoznate da vam je dušom blizak i prepustite se toj osobi onako lepo, ljudski, toplo, mislim da je, pa vas sasluša. I to važan segment. Mnogo, mnogo, jer danas se ne slušamo više, jer ponekad ne stignemo da kažemo ovde sat vremena, sat i po vremena, stvarno možete kažeti kad vas nešto boli, kad me nešto na duši i neku nedoumicu ili nešto, neka misao je tu, neko vas zaista sasluša i onako najtoplije i prijateljski, ajde da kažem, ljudski je prosto, jel vam možda da neku smernicu ili aj opusti se polako. I onda vam pokretom i masažom u stvari dovede vas da sami nađete odgovor na to pitanje što je najvažnije. Da. A mnogo je lepo, divno. Često ćemo čuti i ljude koji govore kako je to skupo, jel? Međutim, ukoliko se nešto želi i ukoliko želite da ostvarite određeni efekat, onda nekako odvojite sa strane malo nešto, pa bar dva put mesečno ili koliko već ko može, jer kako ko živi, jel? Ali je dobro da se uradi nešto za sebe. Jeste. Aleksandra, činjenica je da generalno znamo da svi da se teško živi, da se nekako čovjek uvek prvo lišava tih nekih segmenata kad dođe, mislim, ali ima mnogo mojih kolega i naravno ljudi koji rade i za cene koje su prihvatljive. Imamo, na kraju krajeva, evo ja sam i radio i mnogo mi lepo to iskustvo bilo s mojim kolegama u Jevrejskoj ulici dole, bio Sana Save Slepih, da, baš sa njima radio divno i neke edukacije, božanstvene smernice i oni, njihove cene su prihvatljive, oni ljudi rade, imaju dosta posla. Znači, ne možemo da se, imamo u domovima zdravlja na kraju krajeva fizikalne terapije i masaža koje su uključene u socijalni deo naše priče i lečenja. Ne možemo da se samo vladimo da je skupo i, jer ja sam čuo ljudi koji kažu to je skupo, to je samo za bogate, što nije tačno, a sa druge strane ima ljudi koji kažu ma sve mi u životu potaman, samo još da se relaksiram i da se masiram. Kao, tako da... Dobro, da, to je sad ona priča pozitivno i negativno načinu razmišljenja, izgovorima. To je. A na kraju krajeva to postoji u školice, pa onda ljudi mogu završe i školicu neku iz porodice pa da masira celu porodicu. Zašto da ne? I to je divan put. Znači, uvek postoji. I postoji naravno model samomasaže. To isto svi znamo da radimo, ne znamo, to treba nekada da bude specijalna edukacija, ali prosto čovjek može da odvije neko vreme pa malo sebi da izmasira listove, stopala, šake, glavu, ako već nije u prilici da mu neko pomoći. Iako već ne veruje drugima. Naravno, ma da. Da kažemo da je zaključak ovog razgovora da volimo više sebe i da učinimo nešto za sebe. Da li ćemo da izmasiramo sami sebe, da li ćemo da priuštimo sebi, ali da osjećamo te dobre vibracije i da se krećemo napred. Jeste, onda nećemo moći druge da prepoznajemo ukoliko sebe ne upoznamo i ne volimo sebe. Ne znam ko to može onda nekom drugom znači bilo što lepo i da voli nekog drugog. To je valjda početak i kraj svega, a kreće od perioda kad smo bili bebe. Tako je, dakle, od početka da se volimo i da volimo sebe. Upravo to. Hvala puno, Peđa. Hvala vama puno.